Доброе утро, люди! Рекла съм добро утро, значи да начина бас искам да причам. Шалим се. Ja razmišljam nešto u životu, koliko je sve, koliko sve brzo prolazi, koliko smo... Današnji video će biti doručak sa mnom, to je sveće li jedan vi će da gledate. Postoje oni ljudi koji jedu, pa kao pokazuju šta jedu, ja vam neću pokazivati šta jedem, ja ću jesti. Verujte, u mom životu, kada dobijem apetit, a ovo što se čuje je, kuvam čaj. A ovo što se čuje, verujte, kad ja imam apetit, sam došla ili pošla, ne znam, tek sam ustala. Mnogo je hladno, kad ja imam apetit, ja moram da jedem. Kad imam apetit, moram da jedem. Kad imam apetit, ja apsolutno to koristim i toliko sam srećna kad imam apetita, jer onda jedem. Super si. Ja ću jesti kao i uvijek nešto slatko i probati neko voće i dovršiti ovu flašu vode. Ovo je juče bila doza, nisam završila. Ja i Nina smo prošli put htjela da snimam live. Ali niko nije došao, to je jedna devojka došla live i onda smo skontale da ja nemam ljudi za live i da ja nisam popularna, ali ono, nema veze, pokušali smo. Tako da ovaj video bi skroz bilo za live, jer nemam šta da pričam. Tačnije imam, skontala sam da što idem starija, sve brže dan idu, ili shvatimo da nismo mladi, idemo stariji, a imamo uverenje da kad idemo stariji da... Ne da je nešto lošije, nego ono kao život će biti komplikovaniji ili one sva očekivanja što smo imali, možda nismo prema samim sebima, prema sami sebi, prema sami sebima. Srpska jezika lepa. Prema sebi samima nismo zapravo ispunili ili očekivanja prema drugima. Sav taj teret je apsolutno težak. Poznajte moj vaza kalha. Ovo je sve od moje cimerke za ime. Nije moja. Ja se ne drogiram time. Da. Ja uvijek ne znam koji ću čaj. Da li ću crni ili zeleni. I kada ne znam koji ću čaj, ja stavim oba. Da mi je onaj moment za čaj. Tu sam, nemoj da virite. Ovo je smeće, ovo je narazorna stolica, ovo je kesice za čaj, ovo je frižider, ovo su putovanja, a ovo je jedno ljubavno pismo. Sophie, thank you for everything this past week. You have done above and beyond for me, and I'll be forever grateful. If you are ever in New York City, let me know, and I will show you around. Stay in touch. Oscar? Last name, it will be secret. So, yeah, I have lovers. Yeah. Okay, onda ćemo čaj staviti. Više zelenog, manje crnog. O, jebate, još mi je zima. Šta ćeš, nemački život? Se ovo snima, by the way, snima se. Sad treba kao da ubrzam snimak, pošto ovo ne treba, ovo je smora da se gleda. Umalo sam previše stavila već ovog crnog, ali uzet ćemo veću šonju. Sve veće šolje, veće šolje, sve veće šolje su predeme, a uzet ćemo ovo, ovo nije predeme. Nije htjela, ne htjela.
Ja sam sela sa ovim, sa vas, sa koherom u ruci. Ljudi moji, tako da kažem, neki moment me uhvatio, zato što moja mama je sa 60, uskoro ima 60 godina sljedeće godine, i krenula da radi, finally u Srbiji, naravno na crno, zato što ima penziju. Auć! Aj, ja pika na vas. Finally je počela da radi. I ovo je moj drug. Zove se... On greje zimi. On greje zimi i on krene tzzzzz. A sad neće da greje, zašto nije toliko hladno. Ali, ja. Ovdje vidite... vidite kako je lepo ovo cveće, ovo je sve, ovo je samo moje, a ovo je sve od Zaime. I ovo tu, ona voli cveće. Znate onako, oni slonče Dumbo, pa voli cvet. E, oni su tako. Moja Zaima. Juče sam mirila Zajma i njegovog dečka jer su se malo pođapali, jer su malo rastavljeni i ljubav na daljinu je teška. Pogotovo ljubomora na daljinu. Tako da sam ih malo mirila i strašno mi je žao, srce mi se slamalo jer znam da su super kad su zajedno, kad su razdvojeni su malo, znaš. Ali vidi kako su slatki. Ovo su... ovo mu je, kad ga je dočekao na aerodrom, mu je stavio. I ovo. A neću privatne slike da pokazujem, nebitne su. Tako su slatki. Tako je držao na aerodromu. Kad su se tako, su putovali jedno kod drugog i onda je Vazili ovako držao to na aerodromu i onda neki Azijati su došli kao sletali u Atinu i oni kao gledaju kao pošto vratno ih neko čeka i onda su gledali kao ko je i Vazili samo ko je spustio kao ne nije za vas. Crni šećer. Tanjer sam zaboravila. Svašta sam ja zaboravila danas. Ok, imam ovdje marmeladu, imam puter, imam hleb, kruh. Ok, imamo koliko je sati. Ok. Tako da, samim tim, moja mama kao ne zna koji je dan, ne zna ništa šta je. Joj, kako mi je sam. I onda sam bila u fazonu ono kao, jebate kako vreme prolazi. Jebate kako sam lepa, tek sam ustala. Jebate, ovi filter su baš super. I hoću da kažem da je nekako... znaš, kad me uhvati tako neke bubice i tako neka seta ja čem žnjela... onda ja uhvatim jednu metodu koju ću vam danas reći. Sam još jednu tatnicu da uzmem. Auć! Faka mara! Auć! Muslimanska tatnica. Preljepa je. Jao! Imam jednu metodu, a to je, kad god vam shit krene, do nothing, znači ništa ne radi, kad krene sve po zlu, ništa, bolje ništa raditi, nego
nego pogoršati stanje. Znaš, jer kad si sjeban, u downu si i ništa dobro ne radiš. Kontaš, ta metoda niko vam nije rekao, znači niko vam nije rekao, ja sam prva, znači to je Sofija metoda, kontaš. A ovaj, šalim na stranu. Ja imam jednu metodu, a to je da pogledate sebe kao da ste u nekoj igrici. Dakle, kao vi ste karakter koji se drma i tu je, razumno, skakuće, nešto radi. Jedi, ćuti više. Skakuće, nešto radi i tu se ono koprca. I kad vam baš loše krene... Joj, šta je ovo? Kad vam baš ono krene loše, vi samo kažete do nothing. Ali nastavite dalje sa životom, naravno. Ništa ne radite da pogoršate stanje, ali gledajte sebe iz perspektive ptičije. Iz ptičije perspektive. Znači, gledajte sebe kao da ste u nekoj igrici. Znači, vi ste karakter i gledate, igrate se boga, ptice, whatever, šta je gore. Znači, od osko gledate i posmatrate sebe iz drugog lica. Iz trećeg lica, whatever. Četvrtog lica, u mom slučaju. Znači, gledajte sebe od ozgo i samo posmatrate kao da je to igrica koja će proći i sve će vam dana biti prošlo, sve tako. I stavila sam puno ovog džema od šljiva. I tako. I sad ću malo stavim pauzu jer moram da jedem. Ne, ne mre poližeš, još dva, tri, znači ćeš par ćete jesti. Imaš apetit kuću? Ma da jedeš. Ma da jedeš. Tako da, eto, to je top savjet ovog jutra. I to je to. Imala sam tri dejta u roku 2 dana. Znam. Too much je, ali imam energije, nisam ono da me smore ljudi, ne znam šta. Upoznala sam jednog iz, jo ne znam koja je to zemlja, između, jako je mala zemlja ostrvce, između Egipta i Katra, jedna zemlja, na B se zove, na A, ne znam kako se zove, jako je mala zemlja, jako je mala, ali dečko živi ovde, naravno, 2014. Mnogo je drag, mnogo je onako, mnogo pokazuje emocije, srećan je. Ja volim kad ljudi pokazuju ono da su zainteresovani. Mi smo tako zakuckali i on kaže imaš Snapchat, ja kaže molim te nemoj Snapchat, Snapchat je nešto što... Znači, i tamo ljudi idu kada su nešto secretly žele da rade, nešto tajno. I plus, istorija će biti izbrisana. What the fuck, što ćemo tamo? On kao, dođi, dođi. I došla tamo, ono, njegov profil može samo unsubscribe. Znači, ono, ako imaš Snapchat i ne možeš da edoš nekog, nego samo subscribe. Sami subscribe-om ti njega pokušavaš da eduješ. Ali on u fazonu, teško da može me vidjeti, ali ima dosta ljudi. Zato što je on pravi one filtere, lens. On je jako, jako, znači, najpoznatiji filter mu ima čak, ljudi su koristili čak 20 miliona puta. Najmanji filter koji su koristili je 5 miliona ili tako nešto. Znači, lik radi filtere i sledeći filter na Snapchatu će se zvati Sophie the One ili Sophie your Muse ili Sophie šta god i moja slika će tamo stajati. Tako da ljudi, ovo je oficijalno, ja sam definitivno postala nečija muza i bit će moj filter na Snapchatu. Lik, ako se baš potrudi, može za 2 dana završi jedan filter, ali realno mu treba kao 3 dana, zbog vremena i zbog inspiracije. Tako da našli smo se, ja četala s njim i samo sam, morala sam da idem do Decathlona. Decathlon je kao neka prodavnica gde ima sportske stvari, neke trake da kupim, neke nešto za vežbanje. I ja njemu kažem, e, ja ću do Decathlona na Aleksandar placu,
Nađemo se, ono, malo prošetamo i da kupimo ovo. Ja sve jedno idem u tom pravcu, pa možemo onaj, se vidjeti. Meni se pa neki dobri 20-30 minuta do tamo. I njemu kaže 35, hajde. I ja krenula kao... Ovaj video treba bude savjet, a ja već pričam o dejtovima. To je moj život. Ja znam da vi to volite slušate. I, ovaj, i onda je krenuo i rekao, ja zaboravio sam novčanik, vraćam se. Je bilo u fazonu, ovaj, što će ti kao novčanik? Mislim, treba novčanik, možda ima tamo kartu za prevoz, šta god. Ništa, nismo planirali nešto, pusti ja kupujem, a ne on. I ovaj, ja kao, dobro, vraću se po novčanik, šta god. Ja kažem, dobro, ja ću obaviti shopping kratko, pa se nađemo ono, samo za šetnju, ne moramo zajedno ići u prodavnicu. On kao, okej. Ja zaista završila. Kada si ga mi kosa danas. Ja zaista završila i, ovaj, i nije prošlo ni 5 minuta. Mi se našli. Da detaljišem. Nizak je. 182. Jebi ga. Ali pristala sam realno, zato što je toliko šaramantan. Znači, tako je... Crna kosa. Crna brada. Crne oči. Crne obrve. Crne trepavice. Zagrlila sam decka i njegov parfum je ostao na meni. I ja ne mogu se zadržavam, ja sam već rekla, joj, prejak ti je parfum. On kaže, znam, hvala. Ja kao ono, prejak ti je parfum u zagradi, odvratan je. Znam, hvala. I ja ono kao, okej, ajde, iskuliraj, ne mogu reći kućka. Mislim, te prvi momenti znaju stvarno da ono budu ono, too much, već ono, znaš, sebe ono, mogu da iskontrolišem. I ništa, šećali smo se i onda smo sedali na nekim momentima tamo pored neke vode u centru Berlina, to se zove Mitte, i ono tamo, baš ovo slenderski, ono, baš tamo ono, svi su ono, turisti i gluposti, rekao, ajde, ovi šta vam da zaobiđamo, idemo tamo na sednemo, ima jako dobar moment da se gleda baš one brodove i ono tamo nešto, opet turistički, ali što ima veze, sveli smo tamo, ima neke, kao neka, kako da kažem, ima neki pogled u vodu, imaju stolice, ali stolice su zavezane, ne možete da te ne donesete, izgleda kao ono, kao na plaži da gledate nešto i stolice su onako zavaljene i možete noge da stavite na mali zidić, ali preko tog zidića vidite jer je odmah voda dole. Izad je sve ono futuristic, znači ono, ogromni zidovi, tamo ljudi dolaze ono, blongenke, da se slikaju, svi tamo skidaju majice, oblače se u druge stvari, znači baš je cool. Zeli smo tamo, on kaže, hoće da te slikam? Ja kao, ja kažem, ne nosim naočar zato što nije sunčano, ali toliko čkiljim zbog ovog pičkastog vremena, znači ono sunce niti je izašlo niti došlo. I ja kažem, a ne sada, ali skoristit ću te definitivno. Zato što on ima neku dobru kameru, kad te uslika, uslikao te je. I onda te zakače tamo i onda po tebi radi filter. Ja nisam znala nisam čak obazvancan za filtere, kad smo se upoznali, onda smo krenuli da pričamo. Koliko je smiješno, koliko ja ne pristajem, ja imam anidu, imam ovu jasnu i njega, troje ljudi na Snapchatu. Ne koristim to i tamo mi je bez veze. Mislim ono. I onda sam otišla tamo. Otišli smo tamo, pričali smo i onda jedan moment, ja imam ovako ove momente i ako meni duva vetar od pozadije, meni sve tu ide ovako, kontaš. Ja kažem, ajde ja rastenem tamo, a ti ovamo, ti imaš kratku kosu, kontaš. Ja sela i sad meni ovako duva, ali njegov parfem na mene duva. Jo, meni teško udovoljiti, preloše. Ali lik je simpatičan. Onako je čudan, proverava me da li sam okej, da li nisam, pošto sam već zdramila par puta.
I u jednom trenutku ja zaista ono kažem, hej, ajde skoncentriš se na čovečiju dušu, a ne smrdi mu duša, smrdi mu to što se na parfemisu, i gledam ga i sve ono kao, tačno kada pustite, neki ljudi su takvi, kada pustite zaista ono ljubav i otvorite srce i krenete da ih posmatrate koliko je neko lep, i bacila sam sve ono što me, fokus na njega i sve ono što me je frustriralo u tom momentu, sam rekla, hajde, iskuliraj se, nije smak sveta. Ako na drugom dejtu stavi parfem, onda je stvarno idiot. Ali u fazonu, bila sam ono u fazonu, hajde. Znaš, i tačno čim sam pustila to, on je primetio i krenuo da se smeje, krenuo da bude spontan, krenuo je, shvatio je dobio je taj feedback, energetski, koji je vjerojatno tražio, da je simpatičan. I jako je simpatičan. Jo, kad imate duge nokte, pa vam se zaglavi nešto. Mislim, nisu dugi sada, ali su dovoljne se zaglave nešto. Znači, pa vam se moram da operem prstić. Da. Tako da, eto. Simpa. To je jedan date. E, i onda smo se rastali. Rastali smo se, opet, tu smo se slično i našli. On otišao kući, pošto radi kao 20 časova online, a ja kao dole idem on ide gore tamo u S-Bahn, idem dole u U-Bahn, metro, i ja otišla dole i ja sad, razumeš, hodam. I neka dva lika me zaustave u podzemlju, kao u fazonu, ali tamo je mnogo gužva, pošto 3-4 linije se sastaju. Zaustaje me dva lika, kao, izvini, ali pričaš francuski? Ja kažem, ne. On kao, a nemački, okej? Kao, da. I oni kao pitaju, kao, izvini, kao, može broj telefona? I ja ono fazon, ja kao, zašto? On kao, i onda on po mom glasu kaže, si ti žensko? Ja kao, fazonu, ja sam trans devojka. On kaže, aha. Ali ja sam sve vrijeme, oni nemaju masku, ali ja, pošto kad uđeš dole, svi imaju maske, oni nisu imali. Ja sam onako, čim sam krenula da pričam i kad su krenuli se smeju zašto traže broj, ja sam onako povukla masku na dole i oni su rekli, wow. Oni su rekli kao, ne mogu da je verujem da si trans, kao, wow, moj drug voli trans. I ovaj onako se nasmejao i pocrveneo jebeno. Ali ovaj koji nije pričao, koji kao voli trans, on je bio on po strani i viši od ovog što priča. Ovaj što priča je pitao da li sam operisana. Jako je bio direktan i jako, ja sam bila ono, jel ovo je jebano skrivena kamera? I u jednom trenutku on je rekao kao, može broj? Ja kažem, pa ne bi ti dala i nisi moj tip. I onda je ovaj pored krenuo se smeje, kaže, za mene broj. Ja kažem, a šta? I u jednom trenutku me zove na Snapchatu, me zove Arapin, s kojim sam se rastala pre 5 minuta, bukvalno. I kažem, sorry, sorry, čekaj. I na Snapchatu ja ne znam, a kada neko pozove, to je hands free. To je ono, fazonu, loudspeaker, mogu svi da čuju. I ja sad pričam s njim, kažem, šta je bilo? Ono kao, on kaže, hej, možda se vratiš, nisam te properly hugged. Kao, nisam te, kao ljudski, ono, kao, zagrlio. Kažem, ma daj, se šališ. Kažem, imaš parfem. On kaže, pa da, zbog toga te nisam zagrlio, ali možeš da se vratiš, zato što, trebamo da idemo do jedne prodavnice, pa ako si tu, možeš sa mnom sada. Pošto on je išao sa mnom do... Išao, jeste kasnio, treba da ide do moje prodavnice, a ja sad do njegove. Kažem, hajde, ono, kao, vraćam se. I u onom trenutku ova dvojica, on kaže, a ko te to zove? I kažem, verovali ne, date koji se rasla prije 5 minuta. Kaže, wow, ja te sad startujem, a taj date bolji od mene. Ja kažem, pa jeste bolji, ali ti si viši. On kaže, a viši sam, pa to je, ide uz tebe, da je neko viši, ali može broj ipak. Ja kao, hajde, ali moraš ti meni daš svoj broj, pa ću da razmislim. I onda on meni ukucao njegov broj. Ukucao mi njegov broj i ništa, ja otišla sa ratnim s ovim. Ja se vratila dole, ja se vratila, mislim, našli s ovim, otišli do American Store,
te kao uzmem svi američki proizvodi, ovaj, ovaj, tamo neke gluposti, junk food kupio, i ja se vraćam, rastala se s njim, s ovim, ja se vraćam dole istim putem, i njih dvojica i dalje startuju ribe. Izgleda da oni tamo stoje i startuju. Ja kažem, šta je ovo? Ja sam mislila da samo meni tražili broj, what the fuck, ono vidimo, okupljeni su tamo i startuju ribe, a skoro su slatki jer to danas ne postoji. Da nekog startuje na ulici sve, i on kaže, molim te, nisam puno brojeva sakupio, veruj mi, moj drug jeste, on je direktni, molim te, nemoj da misliš da ne želim da se vidim s tobom, da kao ono skupljaju brojeve ili nešto. Kaže, molim te, ovaj, kao, šta je rekao? Jebate, šta je rekao? Ovaj drugi je dobacivo nešto, ali ovaj drugi je i dalje pričao sa nekom ribom. Ja sam prošao tu i rekla sam, kao, sorry, ovaj no go u fazonu. On je rekao, kao, molim te, nemoj da ne pošleš poruku. Okej. Okay. Prošlo je nekoliko sati i ja sam njemu poslala na WhatsAppu broj, na WhatsApp moj broj, i slika na WhatsAppu bila odvratna, uživam mnogo slađi, današnji filter i gluposti naravno, mislim ako muškarac koristite filtere malo izgleda jadno, a ipak ono kao devojke treba da izgledaju lepše, ne, tako da okej su filteri, ali bila jadna slika, i onda je rekao, prva poruka, već vidim da ima iskustva sa trans devojkama, zato što je on mene pitao. Prva druga poruka, oh my god, mislio sam da neće mi pošalješ poruku, kažem, pa naravno da bi poslala poruku, ali ono kad sam bila da tražiš te brojeve, nisam to samo ja bila, nego tražiš te brojeve, kaže, hej, ja skroz nisam za online svet i Tinder i te stvari, ali u fazonu kao, ja volim uživo da startam, i to je mnogo, mnogo slatko jer devojke drugačije reaguju. I zato sam mu dala šansu, zato što je to tako retko. I mislim, nije retko, imam ja startu mene ljudi, ali u fazonu retko je da tako dva lika stoje, slatki su i ono, ima neku žvaku, jeste da ovaj drug bio odvratan. Ja sam bila spremna da kažem, nisi moj tip, tom liku koji je pričao sa mnom, ali ovaj sa strane je bio mnogo sedljiviji i... Da kažem, ipak se opravdao. Ali druga, prva poruka što je napisao je bila... Druga, treća poruka je bila već, da li si aktivna ili pasivna. Pošto samim tim što je njegov drug pitao da li sam operisana, samim tim je ovaj saznao šta imam u gaćama i kao ono da li sam aktivna ili pasivna. I tu sam već shvatila da ja sam ga upoznala, jesam je startovao uživo u metrou, mislim u... Ne u samom vozu, već ono, u tom podzemlju. Ali ništa drugačije ne piše i nikakav flirt nije postojao zbog toga što pita glupe stvari. Ako mene neko interesuje, pa mene ne zanima da taj lik ima malu, veliku ili kitu ili ima vaginu. Mene to zaista ne bi zanimalo. A dobro, svi smo drugačiji. To nije bio date, to je samo bio startovanje, imala sam još dva date-a. Ne, možda me kritikujete. Ne, ja što ni komentarište moje video snimke. 39 minuta labrdom, 29. Što volim da je čaj vruć, ali nije vrijao. Ova druga dva dejta vam neću pričati, samo ću reći da su likovi bili toliko namirisani, kao i ovaj. Ali su me pokupili ispred zgrade autom i u autu je bilo jako loše, bolila me glava. Nisu me dva lika pokupila, nego dva različita dana.
sa ovim Jelim bila cool zato što je skino tu jaknu pa je stavio gepek. Bacio je, bio je sladak, ja sam rekla umotio u neku kesu pa bacio gepek da ne smrdi, ali na njemu nije bio pašljen pa sam izdržala, a ovaj drugi je, zaista smo se vozili dobrih 20 minuta i vratio me i kući. A ovaj što sam kasnila, Nina me by the way malo finirala, i onda je on došao po mene, ja nisam bila spremna, došao je do stana i kad sam videla kako on miriše, a ja sam prijateljni miris bio, ali ne bi mogla u stanu. Trebala sam već dole da siđem, ali kasnila sam zato što nisam znala što... Nisam bila našminkana, okej, da odem na date ne našminkana, ali nisam znala što ću da obučem. I onda sam u fazonu bila... ono kao, ajde popni se gore, pa ako vidim da je ono okej, možemo ovdje zablejati. Ali definitivno stala se vozim, imam ja ove lokacije da ja volim da šetim, da se vozim. I ono, zašto da ne, prvi dejt, trebamo biti malo vani, jer ljudi kad se ne poznaju i u jednom su prostoru, imaju tendenciju da se napale. Ja ništa ne radim, stvarno, ja samo sedim onako. Ja samo onako sedim i ne znam gde ću moje duge noge da stavim i juri se napale, šta da radim. I u jednom trenutku ja kažem, hej, ajmo ipak napolje, idemo ono što smo planirali. Zašto ti jak parfem? Ja ne znam šta je tim ljudima, stvarno. Ja stavim parfem, ali to je jako, jako malo. Jako malo. I ja mislim da moj parfem nikoga ne remeti. Imam rituals, one marka rituals. Imam ulje, dobro, shower gel i onu penu, ali ulje je... Ja samo stavim ulje na rukama i možda malo ovdje. I verujte, vi kad neko zagrlite od toga ričuasa, ima da umre. Tako da i ja to radim ljudima, a ovo je mnogo prijatno. I ovo izvetri zašto je to ulje. A to nije ulje za... To ulje za kožu nije ulje kao miris. Dakle, ne može da ostaje kao neko ulje koje je mnogo intenzivnije. To ja stavim čisto jer stavim kao negu za ruke, a ovdje stavim zato što želim da osjetim kad se zagrlimo. Ako se zagrlimo, dobro, zagrlimo se za hej, haj, moje ime je Sophie, i onda zagrliš osobu. Nedostaje mi definitivno još više dejtova, ali definitivno ne dajem više šansu ljudima koji su niži. Posle ovog Arapa, definitivno, zašto 2-3 puta je spomenuo, jao, ti si tako visoka, ja kažem, ja sam samo ono prosječna visina, ja mislim da, ali njemu se to svidalo i on zna da se nosi s tim. I, znaš, okej su oni ljudi koji su niski, ali znaju da hodaju, samopouzdani su, idu uspravno i daju komplimente na samim tim što sam visoka. A postoje oni ljudi, da, on je rekao, ja što si visoka, to mi je baš super, jao, kako super, kako je super. Evo onda ljudi, jao, ti si viša, i oni su niski i onda idu pogrbljeni. No go. Možda budeš, ne znam ko, razumeš ono. Možda bi pristala sa Kanye Westom. Da... Znam da je niži, kad bi išao pogrblje, možda bi njega, ono, istolerisala, ali generalno, ne znam ko da si, apsolutno, ono, no go. No go. Ču tako turn off kad neko ide pogrbljen. Nina meni često kaže ispravi se. Pa se ja osvestim, ali ja ne idem pogrbljena. Ja idem samo, ne idem samo uspravljena. Mislim da je dovoljno za ovaj video. Evo sad samo da vam kažem da sam tu. Da me gledate. Instagram neću skoro aktivirati. Izlazi moj filter na moj lens sa mojim imenom i mojim likom na Snapchatu. Fanovi udaraju, trmaju vrata, eto tako. Šalim se. U ovom videu sam zaista htjela da pričam o tome kako starim... Kako je ona pesma? Kako starim, sve više mi pomaže da govorim, da ne shvatam život tako ozbiljno, a opet
da kada krene, kad krenu te neke misli koje su u ovom periodu životu zaista, zaista ono, provala sam da imam krata dah, da li je to zbog maske ili gluposti, ne znam šta. Jednostavno, nedostaje mi da dišem i jednostavno kad imam taj neki moment da nisu toliko vedre misli ili da mislim da nisam nešto dovoljno postigla. A ja generalno imam taj hedonistički moment u životu da treba samo da se uživa i da život zaista ono, ne treba da bude težak i komplikovan i ne znam šta. Ali društvo je tako da me nameće da ja sad moram da imam neki tempo, da nešto postignem do te i te godine. Nisu svi životi isti. I ne, u životu treba samo na sebi da se radi i da se bude čovek. A sve ovo svetovno i sve ove, da kažem, ono što nas remeti i što je, što ja volim da kažem, one distractions, ometanja sa strane i sve ovo što mora i što je kao uživanje, ne, to ništa ne mora. I uvek kažem, pogledam sebe iz ptičje perspektive, od ozgo, kao da sam neki karakter u igrici i jednostavno samo se pomeram i samo napred, samo da budete busy, da radite one stvari koje hoćete, za nekog je to posao, mora da distract own mind. Ja jednostavno drugačije funkcionišem i ova metoda da gledam sebe od dozgo i zamišljam sebe iz druge perspektive, kao da sam neko drugo lice i kao da ja pomeram ovog karaktera, mi dosta pomaže. Ne znam da li čudno zvuči šta god pokušajte, kao da ste u igrici i vi ste sada igrice i ja sam sada u igrici, ja sad gledam onu pticu koja je na terasi one osobe i ništa. To je jedan level, jedan dan, jedan nivo. I pokušajte da budete bolji nego što ste bili juče. Sami sa sobom se takmičite, ni sa kim drugim, ne poredite se. Čim se poredim, shvatit ću da ovo ćeš reći, nisam dovoljno dobar u životu. Nisam dovoljno dobar za to i to. Uvijek ćemo reći, uvijek može bolje naravno, ali ne serviš. Volim vas ljudi, čao.